Napolje, koje je u fašizam... Pustite nas da prođemo! Pustite nas ne da prođemo! Nećemo da prođemo! Ajmo malo! Nemoj da bi me koji udario! Nemoj da ubijte me! Rađane, budite pametni, djecu naša! Vidite, šitali da ne ubijte! Naša djeca! Mi! Vlada Republike Srbije izražava nezadovoljstvo s ponašanjem pojedinaca iz Generalštaba Vojske Jugoslavije i Gardijske brigade Vojske Jugoslavije, koji su sistematski sprečavali republičke organe u vršenju njihove dužnosti, pružajući otvorenu podršku naoružanim civilima i ličnom obezbeđenju Slobodana Miloševića. Jedinice, odnosno ove akcije, otišao je sam u rezidenciju i sreo se sa gospodinom Slobodanom Miloševićem, pozivajući se i objašnjavajući šta mu je zadatak. Tom prilikom Slobodan Milošević je ga obavestio da ga živog neće odvesti u zatvor. Slobodan Milošević.